Očekujem da će građani Republike Srbije razumeti sve ono što smo mi činili u prethodnom periodu. Imamo ljude koji su radili u životu nešto. Politika im nije jedino zanimanje u životu. Ne, naprotiv, oni imaju rezultate iza sebe i spremni su te rezultate da pruže vama na uvid, a kad dobijemo poverenje od vas da nas u parlamentu bude više, da onda donosimo zakone koji su u interesu građana. Mi vodimo računa ne samo o domaćinskom poslovanju, nego vodimo računa i o socijalnoj pravdi.